Ne. Program slab je, a lideri istrašeni. Pa ja čak nisam iz ove zemlje, ali gledajući kako je kod nas, nema. S nama upravljaju oni što povlače konce. Znači, ne pitamo se ništa. Pa to je malo više lično pitanje samih lidera. Tako da sa strane posmatrača baš i ne može biti idealna procena. Mada, po mom mišljenju, opet isto tako ne vredi dobra ideja lidera ako nema ko i da sprovodi. Sistem jeste u sistemu kontrole. Ako lider nema kontrolu, onda ne vredi mu ideja. Pa ja mislim da vlast ima i dobar program i dobrog lidera. A opozicija, ja ne vidim neki program opozicije. Postoji opozicija, svugde postoji opozicija, ali neki program ja njihov konstruktiva ne vidim. Pa imamo dobrog predsednika, ja volim Vučića, eto. Pa slabo, ali mislim da nema. Pa šta ja znam, nema i nijedno ni drugo. Vlast ima dobrog lidera, potpuno dobrog. Vlast bolji program ima i ja sam na toj strani uvijek bio i bit ću. Bez obzira, svaki onaj ko ima znanje, ja mu dajem rezultat. Opozicija slaba. A ova opet bila i gorik, ja mislim, je li tako? Kako se ja sećam, bila je gorik nego što sam. No comment. Uvek može bolje. Pa ja sam zadovoljna sa našom vlašću. Od opozicije ne vidim nikog dobrog. Ja mislim ni jedno ni drugo. Pa ja ne vidim u gradu da iko ima šehove, ima gazde, ima menadžere, ali lidere nema ni jedna stranka. Niti dobrog lidera, niti dobre ideje ni na jednoj strani. Pa ne pratim baš. Mislim da će neki da bojkotuju izbore, koliko sam pratio. Tako da mislim da nema niko tu dobrog lidera za sad. Pa sve zavisi kako, kome se narod prilagodi. Znači svakome nešto odgovara. Ali imaju jedni i drugi dobre ideje i teško je biti odlučiti se. Pa mogu da kažem da vlast jednim delom ima dobar program, a jedan drugi deo mi se ne sviđa. A opozicija? A opozicija mislim da ona radi svoj posao kao opoziciji treba. Ako nema opozicije, znači nije baš dobro. Jel tako? Opozicija treba da prati, jel tako, vladajuću ovu garnituru, a što primeti da nešto nije u skladu, u interesu države i građana, treba da da svoje mišljenje i da se bori da se neke stvari otklone ako nešto zlonamerno, jel ima i toga. Nema ni jedan ni drugi. Pa smatram da ima i lošeg lidera, a da bi ovo ostalo bilo drugačije da je neko drugi. Ne mislim, ni jedno ni drugo da imaju dobrog. Pa iskreno da budem, nisam uopšte nešto upoznata trenutno sa njihovim programima, pošto dugo ne pratim politiku kao politiku u tom obliku, tako da ne bih mogla da kažem ništa konkretno o tome. Pa opet sport je važan. Opozicija nema nikakvog, ni jednog. Vlast uvek nedostaje nešto. Uvek ima neki propust koji nije dobar. Ja se molim Bog za njih, po petoj crkvenoj zapovesti, da im Bog da da donose pravilne odluke i ništa drugo ne mogu da kažem. Samo to. Pa ne znam, ja ne zalazim u to, ali mislim da mnogo fali jednima i drugima. Pa je, zavisi šta od opozicije ima dobro pravo. Sve to postoje razlike, naravno, između vlasti, između opozicije, između same opozicije, postoje programske, ideološke razlike. Tako da zavisi šta je dobar program. A na to je na izborima da građani odluče. Program je dobar što se tiče vlasti, ali ne može to jedan čovjek da sprovede sve. A što se tiče opozicije, to mi sad sve zbrda na dole. Vučić ima dobru ideju. Za sve. Vučić. Ja sam za Vučić i gotovo.